Miljko, šta se desilo? Pa, verovatno i ti kao novinar bio si pratio ovu intervenciju policije kada je interventna jedinica pošla da gura građane. Jednog trenutka kada su dohvatili Uglješu Đuričkovića i počeli da ga vuku, da ga odvode negde neverovatno u Maricu kao i Miladina. Ja sam prišao sa gimbalom i sa telefonom da snimam i samo sam osetio kako me neko udario i gurnuo. U tom trenutku pao sam dole, imam malu povredu prsta, međutim ono što je interesantno, užasno me bole rebra s leve strane, imam jaki bol, ne mogu da dišem, pa ću zato otići do bolnice da vidim da li ima neki prelom ili samo nagnječenje ili neka bilo kakva povreda. Telefon mi je nestao tog trenutka, nisam mogao da ga 20 minuta nađem, koleginica morala da javi sve šifre, pošto su nam za sajt sve šifre na tom telefonu. Prišao sam načelniku policijske uprave Igoru Jeftiću da mu saopštim da sam napadnut, da hoću da dam izjavu, da mi vrati neko telefon, da na neki način, pošto ne mogu da radim, pošto sam bio sprečen da obavljam svoj posao. Međutim, on mi je rekao tog trenutka idi u policijsku upravu i prijavi, kao i uvek kad mi kaže kada sam bio više puta napadnut, on mi kaže idi u policiju. Ja mu kažem, zašto da idem u policiju kada ste vi svi tu, ima inspektora, neka mi samo neko zabeleži, doći ću posle. U tom trenutku on je počeo malo žustrim tonom da mi se obraća, 10 meseci mi ti praviš problema, ne znam šta već mi dobacivao, počeo da me gura. Jednog trenutka kad me uzeo mi on telefon, drugi telefon, pošto sam 2 telefona imao kod sebe, u tom trenutku 4 njih sa štitovima su me nabili vrata starog bioskopa Timok, moguće osetio sam udarce da me neko udari, zato me možda bole rebra ili od onog pada, ne mogu da procenim gde se to desilo i kako je došlo do te povrede. Međutim, nakon toga načelnik je nastavio da me gura, skloni se da te ne vidim, ajde ispred tamo, beži, počeo da me gura. Nakon par minuta vraćen mi je jedan telefon, a posle 20 minuta mi je jedan prijatelj vratio i drugi telefon. Smatram da nije bilo razloga da policija na ovaj grub način interveniše protiv građana, a naročito protiv novinara. Koliko već protesti u Zaječaru traju, nikada neko od građana nije napao policiju, a još gore niko od novinara nikad nije napao policiju. Pa mi je zaista nije jasno šta se sa njima danas dogodilo i zašto su na ovaj način postupili i tukli i građane. Kao što znamo, već nekoliko aktivista je u policijskoj upravi. Prijavio sam ovaj događaj novinarskim udruženjima, i ANEM-u i NUNS-u. Naravno, očekujem da će uskoro da se oglase i novinarsko udruženje sa opštenjem s ovim što se desilo danas u Zaječaru. Nije prvi put, podsjetit ću da ovo je 7. ili 8. napad od marta meseca samo protiv mene, a gde tu moje koleginice i ostale kolege koji su slično prilazili.